Ljudi, stigo brat vaš Miki u Novi Sad. Ljudi, atmosfera fenomenalna, ljudi. Marija, imam čitan dan, nebo. Zdravo braćo, kako ste? Ja sam ipak dobro. Dobrodošli u moj novi videoklip na mom YouTube kanalu. Danas idem kod mog batongu Simiju, Simija na rođendan. On puni 25 godina. Nije ostareo za mene, tako da ljudi, ako želite još ovakvih vlogova iz Novog Sada, lajkujte, šerujte, bacite subscribe, idemo na 5000 lajkova. Prošli put smo prešli 3500, hvala vam puno. Bajde da probamo na 5000 lajkova, kameraman isto će se složiti sa mnom. Lajkujte, šerujte, bacite subscribe. Evo vidite, ovo je torbica koja se zove Aukvitan. Dobra torbica, ja volim i Gucci torbice, tako da ću kupimo i to nije problem. Evo vidite ovako, ovo su moje patike Air Max. Znači to od Simija, veliki pozdrav brata Simija, lepe su patike Air Max, tako da ljudi, čim budemo stigli na autobusku stanicu, javljamo se, kupio sam karte juče, to sam sredio, to vam nismo snimili nažalost, ali nema veze, tako da vidimo se. Ljudi, kao što vidite, evo poklon, da sad ćemo ukratko da pokažemo, znači ovo je poklon, znači ovo treba, ovo je poklon za Simija, majica i shorts. Nešto od srca poklon, znači da se razumemo, ovo je torba, tu su stvari koje sam spakovao za putovanje, neće mi biti 1-2 dana, tako da čim budemo stigli na autobusku stanicu vidimo se i evo vidi, ovdje ćemo da krenemo dalje. A nema mi periš u oči. Vidimo se, znači evo autobus, nimi ga, evo ga moj braš, da se suzdržimo pa se vidimo, ćao. Prvo uzmi ovo, stavi si kartu peri. Ljudi, evo sam vam stavim kartu, tako da GG, tu mi je telefon, sve tu stoji, pa se ljudi vidimo, znači drugo kada, drugo telefona, pa se vidimo. Evo ljudi, tu su neko pokužve čoveče. Evo ga moj Mateja kolega tamo. Tako da tu smo na autobusku stanicu, tako da ljudi, malo ću biti tih. Tu smo. Javit ću vam se. To je to. Evo tu smo sad. Čim bude krenuo bus. Tu ćemo sve da rešimo i vidimo se. Evo ga moj tata. Tu smo u kamerama. Ljubite brat. Evo ljudi, tu su moja braća, tako da javit ću vam se čim bude krenuo bus, tu smo, sačekat ćemo još koji minut, evo tu smo. Autokodex, jako dug vlog se snima ljudi, tako da idemo kod Simija na rođendan, tako da vidimo se ljudi čim krene bus i to je to, javim vam se poslije nekog update-a, to je to, ljubi vas brat. Evo burazeri su ovdje, veliki pozdrav braću fanove, tako da oni putuju sa nama. Gdje idete ljudi? Novi Sad. Novi Sad, respekt. Ja kod Simi je isto na rođendan. Čekajte Simi. Pa ne, možda neko drugi najverovatnije. Eto, ljubite brate. Evo, bit ćeš u vlogu. GG. Evo kolega tu, sve spremno. Još čekamo. Tako da GG. Javit ću vam se posle, znači ne mogu sad. Ne mogu sad, čekam. Javit ću vam se, to je to, ljubav, bez brige. Bus, tako da snimat ću vam neki time lapse čisto da imate, radi vas da vas brat ispuštuje i to je to, ljubi vas brat. Tako da krenuli smo za Novi Sad, stižemo najvjerojatnije u 9, neki kadar je opasni, tako da vidimo se, ćao!
Lajkujte video, bacite subscribe, ovo će biti jedan od najboljih vlogova do sad. Izađu ono, pa se mi ljudi vidimo kasnije. Ljudi, sad smo na autobusku stanicu Bela Palanka, to ću vam posle pokazati, nemojte da brinete. Znači, lajkujte obavezno ovaj video, bacite subscribe, ću malo tih jer neki sigurno spavaju, putuju i to je to. Pa se ljudi mi vidimo dalje, evo sad ću vam pokazati. Stigli smo u Niš,
izvinite, sad sam znači jao nešto, tako da, ljudi, vidimo se čim dođe, znači čisto da vam se brat javi, da sam živ i zdrav, sve da to stoji, ljubi vas brat, sad ću vam pokazati autobuska stanica Niš Ekspres, naravno neće biti vlog, samo to snimanje celo, imat ćete jak vlog, dugačak vlog, tako da bez brige, ljubi vas brat. Ljudi, čim krenemo, čim izađemo iz autobuske stanice Niš Ekspres, znači Niš, javljam se i snimam ceo put, kako ide dalje, ljubi vas brat, lajkajte obavezno video, znači barem 2000 lajkova minimum, a ja sam na početku rekao 5k, tako da GG, ono čisti ispoštujte brata, jer prošli put je izgrmeo, tako da mislim da mi možemo sad još jače, tako da lajkajte video, bacite subscribe i znate onu proceduru da vas više dalje ne gnjavim. Pored subscribe dumeta, uključite notifikacije i to je to, ljubi vas brat. Over the edge, feel like I'm floating through the air. I felt it's paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit down. Ljudi, nalazimo se u Aleksincu, na autobusku stanicu, tako da snimit ću vam još neke delove. Čim krenemo dalje, ja vam snimam put i to je to. Ljudi, pauza se završila, nastavljamo dalje sa videom, klipom, čipom sa ovim vlogom, tako da lajkujte video, bacite subscribe, sad se snima put, vam je put od gde idemo i kako idemo, kako putujemo, pa se vidimo. Ćao. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall, fear. Ljudi, putujemo, još neki sat i po vremena i stižemo u Novi Sad, tako da to je to, ljubi vas brat. Beograd, tako da GG, lajkujte obavezno video, bacite subscribe.
putujemo dalje, još smo u Beogradu, znači za nekih sat vremena stižemo u Novi Sad. Stigli smo u Novi Sad, znači za nekih 5-10 minuta, možda i manje, smo na autobusku stanicu, tako da vidimo se čim stignem tamo. Ljudi, stigo brat vaš Miki u Novi Sad, ali znate šta je mali problem? Čekamo nekog da dođe po mene, znači zato što neću sad da pričam šta je, kakva je situacija, jer svi mi organizuje rođendan i to sve. Morat ćemo da sačekamo nekog da dođe po mene, da me dovede, znači, u Sremskim Karlovcima, to je okolina Novog Sada, 11 km od Novog Sada na Simijev rođendan, znači čisto da znate, i čekamo nekog i vidimo se čim stignem u Sremskim Karlovcima da čestitam bratu Simiju rođendan. Jeste on u žurbi, sve to stoji, ali opet hoću da kažem, mala je čudna organizacija što se tiče prevoza, jer nemam nikog po sebi, vidite, gledajte kakav gradate, znači ludnica. Tako da, ljudi, čujemo se čim stigne brat vaš Miki i čim neko dođe po mene. Ljubi vas brat i to ću vam naknadno snimiti. Ljubi vas brat, lajkajte klip, bacite subscribe i mi se vidimo kasnije u daljem vlogu toka trajanja. Ljubi vas brat. Ćao momci, ćao. Buu! Evo stigla braća. E, čao mi. Gde si brat? Evo u kameru brat. Veliki pozdrav za brata. Evo ga. E, ajde, sad ćemo ljudi da uđemo pa se ljudi čujemo. Ljubi vas brat. Ljudi, stigli smo kod brata Simija, sad ide iznenađenje, poklon, tako da vidite, muzika se čuje, ne mogu ništa da pričam, tako da ljudi, vidimo se. Čemu delimo poklon Simiju? Peace out, ćao! Ljudi, pijemo malo, snijem klip. Evo, pozdrav. Evo, veliki pozdrav. Crne Gore, iz Crne Gore. Veliki pozdrav Crnu Goru. Tako je. E, tako je. To je to, veliki pozdrav. Tu smo malo, sad ljudi pije, nešto pijemo, malo chillamo, pa se vidimo kasnije. U jednom restoranu smo, tako da GG. Very nice man. Evo ljudi, tu je okupljanje. Tu smo ovde na jednom lepom mestu. Vidite, tu piju ljudi, chillaju, GG. Puštite muziku! Aj, vi ćemo. Evo vidite ljudi, tu su ove bazen, braćo moja, GG, pa se vidimo. Ljubi vas, brat. Ćao. Ljudi, braćo moja, tu se nalazimo u jednoj divnoj kafanici, evo mogu vam ukratko pokazati, pogledajte kako je tamo, znači sad ću da idem da vidite kakva je žurka, malo je mračno, evo vidite, sad ću vam pokazati, vidite, ništa ne vidi, nemam baš najbolje osvjetljenje, tako da GG, ali hoću da vam kažem da se lepo provodim na rođendanu kod Simija, još jednom čestitam bratu mom Simiju rođendan, 25. rođendan, ali eto, čisto snima se vlog, tako da ljudi vidimo se ljudi čim. To, Miki! Miki, volimo te! Vidi akobat. Vidi ovako. Čekaj mene, oči ja. Vidi ovako. Kale moj brat. Vidi ovako. Vidi, dođemo, vidi ovako. Bat. Aj zatvori. Hodi me na pale preko ledina. Drži. Uzmi. Čekaj, stani da damo njemu. Zvoli Mihajlo, brate moj. E, hvala puno. Ništa, brate. Ljudi, atmosfera fenomenalna, ljudi. Marija, imam čita da nebo. I ja sam pasa. Na tvojim nebom ulijem sapevam belo, belo gasim ledom. Uz karneval, karavanu, mali gde kultelom. Ova ima plana, ja imam čitav dan, bebo. I ja smo pasa. Ljudi, vidimo se kasne, ljubim vas, brat. Ljudi, evo još malo Simijev rođendan. Ljudi, vidite koliko ljudi, brat. Ovo je fenomenalno. Evo vidite, koliko ljudi slave. Znači, srećan rođendan za par minuta Simijev rođendan, ljudi, GG, ljudi. Sad će da krene. Baba mia, ljudi, baba mia! Ljudi, malo se ne vidim, ali nema veze, nema. Se savimo što sa ti, a pa pa pa! Vidimo se, ljudi! Vidimo se, ljudi, čao, braćo! Danima traje, nosimo, prodajem. Lomi ne staje, on nas zove ne i dalje. Ali ja guram priču kraje, proslavit ću gde god banem. Zore sviću, ja ne stajem. La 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 la, sve što imam bilo je daleko. La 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 la, sad sa braćom svojom letim preko. La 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 la, ja sam Blanka, pa ne medi neko. Čitam kaj slavi, mama vidi, postao sam neko. La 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 la, sve što imam bilo je daleko.
sam vraćao svoju motu preko La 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 la, Casablanca pa me neki neko Čitam kaj slavi mama, vidi postao sam neko Sve grad bude me, a zaljeli nekada vozi grad Bez pivi! Ne vode sijena tamo rano, ulice vele paklene Često pričali s advokatom, a sad je sve sam dobro Evo ljudi, malo smo, uživamo, chillamo, evo pijem ja braća moja vodu, evo ga moj brat, kako se zove? Đorđe. Evo veliki pozdrav brata Đorđeta, snijemo čisto ovo video, ću izbaciti kad budem se vratio u Pirotu, braća moja, čisto snijemo klip iz zezanja, iz prdnje, znači još jednom Simiju sreća rođena, sve najbolje, 25. rođena, danas je 12, trenu, više od 12 sati, ali prošlo je sve, evo ga moj brat, tako da ljudi vidimo se, evo ga i Aron. Evo, Aram, uđu Pozdrav, Miki. Vonderi, gdje je Vonderi? A ne, već, počne doći Vonderi. Znači, veliki pozdrav za svu braću, snimamo, brat, da, snima se vlog. Eto, vidimo se ljudi čim dođemo do nekog update. Pozdrav je druga, evo, kako se zove? Pozdrav za Luku Miloradovića, fan, to je tvoj Evo, veliki pozdrav, evo. Luka Miloradović, treći. Luka, kako Luka? Luka Miloradović, on Milovanović, evo. Miloradović. Miloradović, za Luku Miloradovića, veliki pozdrav. Vidimo se ljudi. Šo? Ljudi, evo naš kod Simija, brate, kola, veliki pozdrav, Gigi, bacu mi. Tako. Eto, malo smo se iskreno odmorili, malo sam ja ustao, braćo moja. Izvinite što se nisam javljao, ali braćo moja, malo sam se umorio, brate, od ovog rođendana, bilo je super. Tako da, ljudi, vidimo se kasnije. Ljubio vas, brate. Ljudi, nalazimo se u Simijevom autu, sad smo nešto malo jeli. Evo, tu su ljudi, ovo ono, evo ga, Batonga Simi, veliki pozdrav. Evo, tu smo u autu, tako da ljudi, sad čekat ćemo brata Simija, pa se ljudi vidimo čim budem stigao na autobusku stanicu, jer danas idem kući. Evo, ljubav vas, brate. Evo ga, Simi, č, veliki pozdrav. Ćao, ljudi. Evo nas, ljudi, još smo kod Simija u autu, tako da GG, evo, tu smo. Jeli smo malo nešto u KFC, ljubi vas brat, tako da lajkujte video, obavezno ovaj vlog, ne znam kad će još izaći. Snimit ću vam još neke kadrove čisto da znate, znači čestitam rođendan, Simi od srca, ljubi ga brat. Pozdrav za sve fanove njegove, moje, šta već. Ljubi vas Batonga, znači lajkujte klip, bacite sub, obavezno na kanal, pa se mi vidimo čim brat Miki dođe u Pirot i čim dođe do nekog naravno novog update-a. Ljubi vas brat. Ljudi, nalazimo se na peronsku stanicu, autobuska stanica Novi Sad, tako da ljudi, evo, pokazat ću vam posle i kartu, mislim karta ne mora da se pokaže, tako da ljudi, bio mi je jako interesantan vlog što se tiče snimanja i svega, uklopili smo se sve, tako da ljudi, obavezno lajkujte video, odjava će biti sa Matinog kadra, tako da bez brige, znači obavezno lajkujte video, subscribeujte se na kanal, idemo još malo na 90k, pa se vidimo negde tamo u nekim od narednih klipova. Odjavit ćemo video post nam sa Matinog telefona. Ljubi vas, brate. Ćao. Ljudi, pola, evo, sad smo u autobus, tako da uz sve je to rešeno. Polako se vraćam, ljudi, za Pirot. Bilo je najinteresantniji vlog. Tako da lajkujte video obavezno. Evo, malo tu sam, vraćam. Malo je nezgodno iz ove pozicije da snimim, ali nije ni važno. Pa se ljudi vidi, ljudi čujemo kad krene bus. Snimit ću vam još neki put, ovo, ono. Čisto da imate šta da gledate video, znači hvala Bogu, živi zdrav, ako da se vratim kući, ljubi vas brat, lajkajte obavezno video, subscribeujte se na kanal, pa se mi vidimo kasnije, ljubi vas brat, sve najbolje, ćao momci, ćao. Sad sam bio na pauzi, nešto sam kupio da jedem, tako da čisto radi respekta. Ono, bilo je ekstra, tako da i dalje se putujem comeback Pirot, tako da ljudi, lajkujte obavezno ovaj video. Čim budemo stigli, znači čim budemo stigli u Pirot, ja vam javljam. Ništa ljudi ovdje, ljudi evo ga malo Zoran Menik. O, beko da, sude mi. Mišo, legendo. Evi ti žegu to. Nije brate, sve sam prenuznoj.
Ajde, se preslačeš. Mora se preslačeš. Ništa ljudi, to je to što se tiče vloga. Ako hoćete još ovakvih videa, lajkujte, šerujte, bacite subscribe i mi se vidimo neki tamo u nekim od narednih klipova. Šta se gleda za kraj? Ništa. Čum.